Miodrag Stojanović, kapitan ekipe, došao je trenutak koji bi trebalo da nas vrati u istoriju. Pa, nadam se da će biti tako. U goste nam dolazi jedna prilično dobra ekipa, naravno, mislim da je uz našu ekipu najbolja ekipa. Mislim da ne mogu da nas iznenade, znamo se veoma dugo, igramo puno zajedno, imamo dosta drugara iz te ekipe. Što se tiče toga, znači, mislim da taktički ne mogu da nas iznenade. Radujem me što smo u prilično dobroj formi, da ne kažem u odličnoj. Nadam se samo da ćemo uspeti da rešimo i neke probleme sa povredama i da ćemo da nastupimo u punom sastavu. Pozvao bih publiku da dođe da nas podrži, jer ovo će stvarno da bude utakmica na jednom zaista visokom nivou i imaće prilike publika da uživa.